I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da racionališemo imenioce. Dat nam je razlomak 5 kroz koren iz 3 kroz 2. Izvršit ćemo racionalisanje, to jest u matematici nije baš dobro da se vidi da ispod razlomačke crte imate neki koren i zato čim se nađemo i budemo u nekoj takvoj situaciji, odmah se trudimo da taj koren što pre nestane. Za početak ću da prepišem to 5 kroz koren iz 3 plus 2 i množit ću i brojlac i menilac ovog razlomka sa istim ovim, samo što će ovaj znak između biti suprotan. Znači ovdje je bio plus, a mi ćemo množimo sa time da znak bude između minus. Znači množimo sa koren iz 3 minus 2 i gore i dole. Jer nam je cilj da se pojavi razlika kvadrata. Ako se vi sećate one formule za razliku kvadrata, ako imate neko a minus b i a plus b, dobit ćete da vam je to a na kvadrat minus b na kvadrat. I to je značajno zato što će se kod naše korena pojaviti kvadrat i onda ćemo moći da izbacimo taj koren. To je dalje jednako. 5 puta... Ajde, stavit ćemo u zagradi ovo koren iz 3 minus 2, a dole ćemo imati koren iz 3 plus 2 puta koren iz 3 minus 2. To je sada dalje jednako. Dakle, ovo se rešava primjenom formule za razliku kvadrata. Stavite recimo da ovaj prvi a, da je ovaj b, da je ovaj a, da je ovaj b. Ovo gore prepisujemo, dakle, bit će 5 puta koren iz 3 minus 2, a umjesto svega ovoga, treba se napiše a na kvadrat minus b na kvadrat, znači to će nam biti jednako korenu iz 3 na kvadrat minus 2 na kvadrat. To je dalje jednako. Nastavit ću pišem ispod. Ajde, ovo neka ostane 5 puta koren iz 3 minus 2. Koren iz 3 kada kvadriramo, dobije se samo trojka, nestanu koren i kvadrat. I minus 2 na kvadrat, to je minus 4. To je dalje jednako 5 puta koren iz 3 minus 2 kroz 3 minus 4 minus 1. Pa ovo minus 1 sad nema potrebe da pišemo, samo ćemo ovaj minus da podignemo gore, a ovaj razlomak izbacujem iz upotrebe, dakle bit će minus 5 puta koren iz 3 minus 2. Pa recimo to možemo da pomnožimo, minus 5 pomnožimo sa korenom iz 3, bit će minus 5 koren iz 3. I pomnožimo minus 5 sa minus 2, bit će plus 10. I možemo jednostavno to samo da opremimo, da nam bude lepši zapis, da kažemo da je to 10 minus 5 korena iz 3. I to je rešenje ovog našeg zadatka. Dakle, ne samo što smo uspeli da nam u jednom trenutku i nestane koren dole ispod razlomačke crte, nego smo uspeli da rešimo zadatak da nam skroz nestane razlomak. To je to. Što se tiče ovog videa, ne zaboravite lajkati ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!